svaki put kad ne vidi, svaki put, posle svaki subot, baš sam gledala, kada ništa ne pitaju, ona ustane i sađe se s njim, ono, fake, ono. Kao. To da, to da, to da. E, bre, jebote, ono meni kao... Izde, on je sad isto ono pošalao. I on je izno pošalao. Kaže, kako je takar, akurat sam takarim te, je. Nemoj da... Skoj. Ne mogu, ne oca me djela, ne ljudi, ne sveti, ne sveti, ne godine bila, ne priči smo. Znam, e, ali nemoj dozvoriš da takva osoba priđe uopšte, uopšte u tom krugu. Znam, zato što znam, ja sam krivan, zato što se to zna, razumeš, ali to nije mogo da se... Dobro, ali sve jedno, to je u tvom krugu zatvoreno i ne može da priđe takva seljanka, razumeš, koja se služi takvim stvarima. U životu da znam da je neko nešto, nikad ne bi rekla tako nešto. Mogu da kažem o njoj. Još je opomenem, oca mi ne diraj. Opomenem je, oca mi ne diraj. Oca mi ne diraj. Tri puta. Jebem ti mamu da ti...